Ćao ekipa, prije početka videa želim da se zahvalimo Mileni Urošević koja je dala ideju za Pepa Prase. Iako ona rekla na uvodnu špicu, mi smo uradili na čitavu epizodu. Ako vam se svidi, udarite like da pravimo drugi dio, ako vam se ne sviđa, udarite dislike da pravimo opet drugi dio i da mnogo ne dužimo, da krenemo sa videom. Ja sam Joka Krmačetina. Ovo je moj brat Jole Retard. Ovo je mama Krmačetina. A ovo je otac Krmak. Svi smo krmače. Joj Bože, valja sve popakovat. Gaće, lampa, pegla, pipak, šerpe, posuda za palintu. Ne možete da nosite svo to posuđe. Ali meni treba posuda za palintu. Ha, govno malo, ti ne jedeš palintu. Dobro. Sad ću ponijet samo međada. Et, šta šti ponijet debilu? Retardiranu mačku. Lonci, tave, cvijeće, pekmes, kompjuter, termofor, imel, šta da nisam ponijela sve te jebalo? Ženo, ne selimo se, Bog te ne ubio, idemo do Rovinja, crna krmačasta ženo. Neka, nek se nađe, ne da mi opet nešta fali. Okej, de. Hotel Kotlart. Ćao, Joko, krmače, ćeš me onestim koferom. Šta tebe boli dupe, šta će meni kofer? Hodam s njim ko luda linka, et. Pa da je ozbiljno. Dobro, idem sa svojima u Rovinj. Sirotnjo, ja idem na Zakintos. O, evo baba i djed krmci, koji ste vi klinac sad došli? Duš smo da vam vidimo leđa da idete. Jedva smo dočekali da sneć maknit u čahurili ste se unutri. Pa što je stribil da bacim? Nemojte pojest ribu, to je moj ljubimac. Skinuj se djete s ribcom. Umeđu vremenu stigao je Spomenko taksista koji će da vodi ovu usvinjenu familiju do aviona. Ja smo ti što te jebalo, to je tako Fernando. Šta se pomdi, šta će meni ovo u život? Ja ću to stav na vre auta jer to svi tako rade. Šta nosite, bolan kamenje, cigle, blokove? Šta tebe boli dupe šta mi nosimo? Tvoje da voziš, ne da ispituješ. Hajmo, hajmo, zdrav! Pozdrav! Usvinjena porodica došla je do aviona. Hajde, poputujte da vas više ne vidim. Karte, bagro! Evo te, lapačo! Imate li kakvog tereta? Imam ovu teška ko tuč, sam si iz klavi! Nemoj ti o tom mislit, sam je meč dolna točkove od tenka! Šta je to puklo tako? Otkud ja znam? Imate li još? Imamo mi! Ti prčvan će idu s vama unutri, evo vam karte i hajmo tamo lagano tu utanj mi sa šaltera! Oče Krmak, jesme li mi teroristi? Nismo terorist, jebote terorista, to mora da nas skenira, nako! I ću otrbali kada ih skeniramo? Evo! Gle moj međen! A zajebane spravi! Došlo je vrijeme da se usvinjena familija ukrca u avion za Rovi. Ptica! Mali Krmak je poprilično glup. Je vas opet, haj lijepo posjedajte po brojevima koji imate na kartama i nemojte smarati. Oče Krmaka, što je prozor okrugao? Da me razapneš sad, nemam pojma. Šta hrakćeš, nisam ti ja krivio što ne dosježeš prozor, šut malo. On je kapetan, znači mafijel, spremite se da poletite sa mene. Sam ga diš gazda! Onda držte se jer idemo! Mogu baciti igračku kroz prozor? Ne moreš je bat, šta si hajvan dijete? Gle oče, pada neka dugoljasta kiša. Gle sad ima frljavo sunce gore. Da sam ti u vremensku prognozu ponio obnovne. Šta si ti Google bolan? Ali smo ljuti da se ne topiš zbog blizine sunca. Mola, nemoj da zavrnem njušku šudol. Idemo, idemo, do Rovinja lagano, sirotinja smo pa šta joj, mi bar neđe, idemo. I tako je usvinjena porodica otišla da ljetuje u Rovinj.